Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Triple Double. Još jedan košarkaški spektakl je za nama. U novom večitom derbiju u ABA ligi slavila je Crvena zvezda, a zanimljive mečeve gledali smo i u Euroligi. Naravno, o svim tim mečevima i učincima večitih rivala pričamo sa Duškom Savanovićem. Duško, zdravo. Ćao, Ivo. Kako si? Ćao, dobro. Dobro, uzbudljivo. Dobra košarka je za nas, dobri događaj. Tenzični, ali dobri. Nisam mislio na taj deo koji se dešava u areni, ali dobar, zanimljiv je period košarkaški, tako da puno toga za analizu i za uživanje. Zanimljiva nedelja je za nama. Jeste, kako na evropskoj sceni, tako i domaćoj. Naravno, taj neki polovičan učinak ekipa, sabravši i derbi. Ali derbi je derbi. Mislim da je on najviše nekako oduzeo nama, i meni, tebi i svim gledalcima, i emocija i vremena, jel tako, i pažnje. S obzirom to da utakmica trajala više od koliko, dva i nešto sata je trajala. Da, ako Benfur to traje, to ima rok, da, trajala dva i po sata. Jeste. Znam da je prvo poluvreme baš 67 minuta trajala, to sam zapamtila. Uz te sve neka koškanja i situacije koje se dešavale, to se malo razvuklo, ali derbi, ide u opis derbija, jel? Ti si najavio u prošloj emisiji da je derbi liga za sebe. Jesam, jesam bio u pravu. Pa ja vjerujem da jesam, bio sam u pravu. I uvek je tako i bilo. Znaš kako ideš, kada gledaš malo kroz istoriju, bar tih derbija, svaki je retko koji da je neko bio ekstremno dominantan po 20-30. Bude, ali baš je retko. Tipa, iako je cijele godine razlike između večitih rivala velika, da je Partizan jako loš, Zvezda dobra, ili obrnuto, Zvezda jako loša, Partizan dominira. Uvek kad dođe do derbija, znaš, pomrsi se tu u konci. Tako da je evo i sada, jedna lopta. Jedna lopta. Iako nije delovalo tako, da već krenemo u tu analizu, Zvezda je fenomenalno započela meč i držala je ritam celo prvo poluvreme i tek je onda pad usledio u sledeće četvrtini. Pa i tako je pad opet onaj, ali dve utakmice, tako reći kako treneri to vole da kažu, dve utakmice. Prva je totalno jedna utakmica, drugo poluvreme je druga utakmica. Dominacija Zvezde u prvom poluvremenu. Pa ja ne znam da li je krenuo lagani pad Zvezde u trećoj, ali četvrta je baš bila. Partizan se dobro zaleteo u 30 nešto, 15-2, ne znam koji rezultat je bio, sad da ne gledam statistiku, ne tražim. Baš dobra dominacija i dobra igra u posljednjoj četvrtini, ali to su te oscilacije Partizana koje ima i kroz Euroligu, što Željko ranije pominjao, ti nesnađeni momenti kada se pogube bez nekog razloga i onda jure. Tako je. Jurnjavom dokažu da imaju kvalitet i dođu do minus 20 i dođu do egala, ali zašto ne počneš tako dobro, to je već neka druga tematika. Kako si vidio ovako generalno derbi? Ajmo prvo sa te košarkaške strane, pošto znamo i vidjeli smo dosta i tenzija i koškanja na parketu prvotimaca Zvezde i Partizana. Ne možemo da kažemo da to ne očekujemo kada su večiti derbi u pitanju. To je borbenost na vrhuncu, to je napetost, tenzija, još puna arena navijača. Kako ti, ajmo košarkaški? Po košarkaški, ajde, moram. Jedino košarkaški me zanima. Ovo van košarkaški možemo da sutra. Košarkaški gledano, pa eto, neke stvari možda koje bi mogo da izdvojim. Kompletni, da kažem, uslovno, jedni i drugi. Shvatila se razlika između, ajde pričamo o Zvezdi, prisustvo Teodosića, kad igra, kad je tu i kad nije tu. Ti ja smo pričali isto o tome ranije, imavši u obziru u Euroligu. S druge strane, Partizan sa svojim igračima, znači komplet, opet mi je drago kažem, vidim, nije Avramović u punom sjaju, zašto se ja obraćam uvijek Avramoviću, to je to. Panter je bio tu, opet nisu to neki njihovi najbolji, ali tu su, jer svi su oni istremili karijere, to jest sezone, ceo pik sezone, ti uvijek da budeš spreman za derbi, znaš, i kroz medije, dobro, vi to novinari uvijek i napravite, oblikuje se jako lepo, da li će biti spreman za derbi, znaš, pa onda preživi derbi, pa možda se lečiš. Zato što je nama derbi prva, tako je. I onda da lečiš ti post derbija, radi ti post derbija šta hoćeš, ali samo s derbija da budeš zdrav. Tako da s te strane nije bilo nečega šta bi bilo da je ovaj igro, da ovaj nije igro, manje više bilo je, što kaže, ravne uloge jednima i drugima, košarkaški gledano, sad to što je trajalo samo 2,5 sata je neki minus. Ali vrlo uzbudljivo, ja volim ovakve utakmice koje su, znaš kako bi rekli ti ja, ne ide nam iz džepa ni u džep, da li dobijaju gube, ali zanimljivo nama. Meni je najglaši da gledam plus 30 kad neko gubi. Bilo je takve utakmice i ne gledaš. Šta da analiziraš utakmicu koju neko dobio, ili da uživaš utakmici kad neko gubi 30 razlike. To je ružno za gledanje. Ali ovo je bila baš lepa, košgetarska utakmica. Kažem, opet se ogradim da ne bude izuzev ovih stvari koje prate derbi i tih koškanja nekih stvari. Tako da
dinamična igra, bila je jaka, tvrda, prljava u nekim momentima, dobro, to samo zavisi, taj nivo zavisi od sudijskih odluka. Bilo igra s polja, bilo igra iznutra, brza je bila, opet lepa i za oko, u smislu nije bilo nekih incidenata sa strane publike, znaš, kontrola po tim nekim, tako da ono, kad nekom bilo je ubacivanja derbi, predmeta na parket, ali moramo da kažemo, to, da. Kad se setimo nekih ranijih derbija, šta je sve bilo i tako je. Ovo je čak, zato može kažemo, uvek bolje, ali je naravno, dobro kako je bilo. Da bude idealno, verovatno neće nikad biti, ne uleti ništa, ali ovo kad mi ovo javo smatram da je nekaj blizu ideale, kada ne lete komadi pločica i stolica, znaš, svega je bilo, tako da se to... Tako gledano, s te strane slika je dobra. Tako da sam uživao, košarkaški gledano, stvarno bilo je uzbudljivo, napeto. Samo još da je bilo u komadu, da nije bilo prekida, bilo bi još bolje. Tako je, da nije trajalo toliko. Da, nije toliko trajalo, ali dobro, da. Posle je popusti i pažnja. Popusti bešika, ne pažnja. Da, sata gledam da ti kažem. Nemam ja toliko jaku bešiku da mogu da izdržim 2,5 sata bez cugu. Tako da je, ali dobro, kažem ti, opet je to... Vidi razumno da sport treba takav da bude, treba da se opustimo, duživamo s to. To je neki... Da li se mi opuštamo, baš ne znam. Znaš što, to je pod nabojom, ali ja mislim da jeste, to je vid uživanja, znaš. Nije sad, dosta ljudi dolazi da prazni neku svoju energiju, navijači, pogotovo koji su tamo loša nedelja, loš dan, bilo šta, pa idem tamo, pa se isprazni, to mu dođe kao psihološka terapija. Ali bi trebalo, sport jeste takav da bude zabava, je li tako? To je osim kad igra Đoković. Osim igra Đoković, tu ima i stresa, ima svega. O, da, ja, kod njega je baš nervoza. Tu se svi nerviramo. Ali pa da, to je baš. Radimo, to je tako, sastavni deo. To je tako. To nam je u genima. Zato i volimo toliko taj sport. Da se nerviramo, da. Da mi ne možemo biti nervozni. Nismo takav narod. Tako, gurnemo kamenu cipelu uvek. Bolonboj i Hanga su bili nerešive enigme za košarkaše Partizana i Bolonboj je ostvario double-double učinak i nekako tek se sad osjetila rupa u reketu koje Partizan i dalje ima. Da. Bruno Caboclo definitivno kad je došao najavljivanje kao pojačanje i kao neko ko može da zameni Matijasa Lesora, ali treba imati u vidu da su to potpuno drugačiji igrači. Frank Kaminski je imao sjajnu rolu, ali Franku Kaminskom fali defanzive u svemu tome. I mislim da je Obradović pokušavao sa Smailagićem to da popuni, ali Smailagić nije bio na svom nivou sinoć. Tako da, šta ti misliš? Tako je, slažem se da je Smailagić je tu jedini u nekoj rotaciji Partizana gde ima neke atletike i što je Željko pokušava da izvuče, da pokrpi 3, 4, 5 i da udari, da ima mesa, što se kaže, a i da može trči i da leti i da skače. I apsolutno se slažem da Lesor i Caboclo, te reći Bolonboj, ni blizu nisu ti igrači, jesu samo što su stranci, pa ljudi možda gledaju tako što su obojice crni. Ali to veze s vezom nema. Znači, Lesor i ovaj su totalno dva različita igrača. Koju širinu daje Caboclo i šta Caboclo nudi u napadu. Meni je više Lesor tipa Bolonboj igrača koji zavisi od drugog isključivo. Caboclo može i sebi da iskreira, može da nešto, može i ovde. Ali veliki problem je napad, odbrane i preko Vukčevića i preko Kaminskog. To su te lateralne kretnje, odbrambeno kako se, to su najveće patnje verovatno Partizanove godine. Sama ta odbrana tih visokih igrača. Sad Hanga i Bolonboj jesu sjajne utakmicu, mislim da su oni, hajde kažem da rešimo enigmu, oni su vukli celu utakmicu. Znači oni su bili ti koji su na leđima, iako je sve prošlo derbi u košu malog Brazilca. Tako je. Ali opet na kraju treba imati u vidu da su to dva igrača koje su zvezdi donali na pobedu. Znači, jeste ovaj dao polaganje na kraju, ali ovo za neke kritično, jel? Ali su to dva igrača koja su stvarno iznela derbi na pobjedu, stvari na svojim leđima. Mi su igrali dobro. Ne znam, kad bi se drugi put sreli, da li bi... Biće duboka analiza strane Partizana i Željka Obradovića da vide zašto nisu mogli zaustaviti njih dvojicu. Mislim da je to ritam utakmice sam bio jak, brz, trčalo se dosta. Tako je, i nisu svi bili na svom nivou. Nekako se čini, jeste Panter, kad pogledamo i uzimao neke šuteve, ali nije to onaj Panter koga mi znamo. Tako da mislim da je to dosta uticalo na celokupnu igru Partizana. A s druge strane, Crvena zvezda se sjajno snašla, s obzirom na to da Miloš Teodosić nije sada delio magiju toliku. Bilo je naravno sjajnih poteza, ali ne kao što je to radio ranije. Jeste, to je apsolutno si to je dobra u pravu, vest. To je odlično da o tome smo mi govorili negdje u svetu sporta, znaš kad preuzmu neki drugi, kada lideri nisu tu, Panter nije tu, nije nevezano, Dozier nije, ostali koji nastave njegovu, koji preuzmu poene, koji daju poene,
da li mogu da pobede utakmicu. E sad, u svezi se to pokazalo da je, znači nije lider Teodosić, kakav god da je, nije bio tu sa poenima, nije s ovim. Druga dva igrača su vukla, ali su ostvarili pobedu. Uspeli su da iznesu pobedu. I jako je važno samo da, igrači koji menjaju te, nije to starteri, dosta ljudi ne razume, košarka ima izmena koliko hoćeš, pa kaže igra prvu petorku, to je apsolutno suludo. Svaki drugi, hokej, svaki možda, drugi put je neka druga petorka. Da, kakve je petorka, možda imaš neograničen broj izmena. Tako da te neke nosioce igre kad se menjaju, da li ti koji menjaju nosioce igre mogu da iznesu i pobedu, da li imaju da iznesu pritisak takav. U ovom slučaju je to Zvezda stvarno pokazala da oni mogu, znaš, i to je dobar, jer Zvezdi ovo ide na ruku, to je već drugi put u duelu sa Partizanom da izlaze s pobedom i imaju jasno bolji dobar oslanac i bolji nastavak, mnogo, mnogo bolji situaciju u ABA ligi sad za našu, pogotovo za ovom pobedom. Znaš. A da ne govorimo o psihološkom nekom planu, što je sam Stavropoulos naveo, majda igračima, da to nije, da treba biti stručnjak. Kada pobediš direktnog rivala dva puta, znaš, u nekom kratkom vremenskom periodu. 2-2 je sada da, u derbijima ove sezone. Ali oni su, znaš, nekako ovaj kraći period mnogo... Iako smo mi u prošloj emisiji dali prednost Partizanu. Jesmo. Ja bih opet, kažem, uzevši u obzir realno stanje. Znači, ko je bolji, kako je bolji, ideje, kako igraju. Partizan stvarno bolji igra. Mislim, evo je ta Zvezda iz Euroligu, možda se malo vratimo. Ajde, uzmemo sjajnu igru Zvezde, pa izgubila od posljednjeg na tabeli. Kako, da, mislim, onda mi smo ti, imajući to u vidu, najavili derbi. Tako je. Znači, takve oscilacije u igri, tako gledano, uvek sam šanse dao veće Partizanu, bolje. Vratio se Avramović, spomenuo si da on nije u punom sjaju, naravno, posle povrede i pauze koje je pravio, ali Avramović kad uđe na parket zaista, prvenstveno u drugom poluvremenu kad pričamo o derbiju, unese neku ludačku energiju. Pa da, tu je, on je momak tu za energiju, svi znaju da i on, naravno, svestan na svoje uloge, igrači je, trener je mnogo lakši posao kada igrači sami znaju koja je njihova uloga, da ne traže nešto što nikad nisu, nemoj da šutneš ništa što nikad nisi trenirao, nemoj da nosiš odluku koju nikad nisi donosio na treningu. Tako da i od Avramovića treba očekivati, kad ga uvedeš u igru, znaš šta treba od njega. Njegov povratak je izuzetno ogromnog velikog značaja i prisustvo samo da je na parketu, ne mora on da bude isto veliki minuti kao što ni Panter nije na vrhuncu, kao što vamo i Teodosić nije, ali je tu. Drugačija je situacija kada je Avramović na terenu, mnogo znači sa igračima. Znaš, da osete da je kad imaju njega tu energiju koju unosi, i znaš, neko će se odmoriti za to vreme, a i napravit će neku promjenu rezultata sigurno. Znaš, on promenit će ritam utakmice. Bilo kako, da li nečim dobrim ili lošim, ali će promeniti tok. Tako da, nemerljiv je doprinos Avramovića, ne samo učinkovitosti gledano, znači po nekim ciframa, nego samo prisutom na terenu, znaš. A Naneli i Ledej? Kako si video njihove role? Znaš kako, dobro, Naneli igra dobro, generalno. Ja sam uvijek govorio da je meni, kad pričam o igre Partizana, moje liči neki najveći tu favorit i najkonstantniji, najbolji igre do Zijer, kako god neko izgovara ovako, neko onako. Uvijek se mota priča, znaš, oko Pantera, oko naših igrača, svega. Mislim da je tu negdje najstabilniji i najumereniji po svemu i po igri i načinu. Dožer, da. Dožer. Meni je Dožer, znaš te stvari. S tim što je Dožer završio utakmicu mnogo rano zbog 5 faulova. Jeste, ali on je taj koji je opet malo sam odskočio, sam napravio paralelu da bude i tako da isto, slično mišljenje imamo na njemu. Izdao sjajan igrač, njega pratio i pre i dobre stvari donosi. Sad Ledej jeste posljednjih nekih mjeseci i po dana, ajde kažemo neki tihi nosilac, je tako, ekipe i dobro igra i svega, ali kad se sve izdešava, ako izdešava, znaš, sad mnoga velika pompa oko celo haosa što je bio na utakmici, pa ne mogu neko realno dobro je odigrao, s obzirom da je pojene svoje davo. 13-14 linije penala. Da, on je samo sa penale davo, što govori o veliki broj šutnutih penala, govori o načinu igre, to znači da je bilo mnogo pritiska kontakta, na njemu, tako je. Da je bilo mnogo kontakta, da je bilo da li u igri pod košem, da li igri s polja, ali uvek. Ja misliš da je zato možda onako imao burnih reakcija? Pa vidi, moramo sad biti otvoreni realni. On nije čovjek, ajde kažem ovako sa velikim fetiljem, njega i prati glas da je on prljav igrač, da je kakav je daje. E sad, bit će što je stariji sve zreliji i lakše će to kontrolisati, emotivno. Kogoda je on takav prljaviji igrač, čvršći, ajde, jeste razlika da bi biti čvrst i prljav, to je velika stvar.
nekih poludozvoljenih situacija da ima, kako bude stariji, bit će mu lakše, moći će lakše da se kontroliše. Mislim da su njega isprovocirali vrlo pametno, mlaćenjem, tučom, znaš, konstantni faulovi, ako to nije izmislio niko, ni Svaropulos, ni Željko, to postoji već dugi niz godina. Da se isprovocira najbolji igrač batinama, ti drugačije, to je vrlo nepopularno jedan deo taktike, da je, ajde, znaš, da ga izbaciš takta i donekli, ne donekli, uspjelo im je, znaš, gledajući prvo vreme i način igre, kako igra u stvari on, gledaj. Tako da ti njegovi 13 poena sa penala, znaš, nije se razigrao nekim drugim stvarima nego samo sa penala. Hajde da vidimo te situacije koškanja, prvo Pantera i Jaga, pa onda Nedovića i Ledeja. Bilo je onako žustro? Unakrsno. Unakrsno. Svega je bilo, pogledaj. Ovo je ta prva situacija gdje su Panter i Jago ušli u neku raspravu. Pa sad, možda mogu se ostali samo na prostoru da oni stvarno to završe. Opet kažem, celu tenziju utakmice uz kako god je kontrolu igrača, veruj mi, isključivo drža sudije u rukama. Pitaću te posle za sudije. Evo, ta situacija, Ledej Nedović u raspravi. Dobro, odgovorno su postupili svi ostali igrači pa su ih tu malo razdvojili. Zreli su oni igrači, ne bi se tu desilo ništa, to sam zvala. Tako je, tako je. Evo vidiš, sad su se odvojili, razgovarili su. Vidi, možda je to u većem tonu. Oni se veliku notu, opet kažem, tu daju koliko će kontrolisti sudije proceniti. Ja sam igrao hiljade utakmica gdje je sudija slobodno odvoji. Stanite, isvađajte se. Nemam problem, stanite, oni će, neće oni potući, proceni to, to je zrelost, kvalitet sudije, koliko je takva situacija prošao. Neće oni će stati, možda će većim tonom, puls je 200 jednom i drugom, pričati, ali su iskusni, Nedović je preiskusan igrač, Ledej nije, ali daleko od toga da bi on napravio neku glupost. Ispričali bi se nekom većem tonu, tako bi završilo. Međutim, kada ti kao sudija malo se pogubiš tenzija, pa se braniš tehničkom, lupiš, pa moraš, što si lupio ovom, pa lupim i ovom tehničku, pa mora se pravdan kod jednog trenera, mora se pravdan kod publike. I onda oni sami sebi nesu nervozu načinom, raspodjelom nekih balansa situacije. Dobre, velike derbije, velike utakmice, ne samo srpske derbije, velike utakmice uvijek u rukama i tenziju i ritam uspostavljaju i nameću sudije. Znaš, kvalitetom suđenja. Šta ti misliš, kakav je bio kvalitet suđenja? Pa znaš kako, ja sam tu, nisam nekako što spadam u nemali broj ljudi, da nisam neki fan, mislim da dolaze neke godine s menjanjem lige sve lošijih sudija, drugačijih lošijih, kako to nazvali, uvijek se vraćati da generacija ovih sudija koji su sada na izlasku i odlasku, kako Eurolige, FIBE, ULEBA ide, to je već podeljeno sa Liga šampiona, nema ni veze, kvalitet tih, po godištu tih sudija koji su sudili, to drugačije generacije sudija gdje su oni ulazili u konflikt sa igračima, gdje nisu, znaš, on se preznuje dok se isvađa s igračem, s klupom, sa svima, raspravom. Danas su sudije pokupila se, FIBA je pokupila neko pravilo kao i NBA da se štite, nevjerovatno, to je samo zaziva dodatni bes kod igrača, mene ko sam bi igrača, funkcionera, uprave, navijača, svaki pogled kad sudi, on se štiti tehničkom greškom. Ne smiješ da ga pitaš, ne se obratiš, ne smiješ da komuniciraš, možda jesi pretvara, možda nisi, ne ulazim u to, igrači su, sve je to pod nabojem. E sad sami kao takvi sebe dovode u situaciju da se žele predstaviti javnost da su nepogrešivi. Da je moja krajnja odluka i nema tu rasprave o tome, ako mi priđeš, ja ti lupim tehničku, pa ja te tim uvredim. Čekaj, ti smataš da sam ja niže biće tebe koji nema prava razgovora s tobom, čovječe, da objasni mi šta si teo s tom odlukom, zašto, kakav ti ugao na gledanje, da li smijem da bijem, poznaš. I onda sami prave celu tu pompu oko svih tih sudija, oko cele situacije suđenja oni. Oni, ne odlukama, nego samo nastup. Naš gestom. To je od generacije sada Beloševića na vamo, više kako mlađi dolaze, ima i sjajnih naravno, ali mislim da se nameće takva sportska kultura. Mislim da je taka liga, tako se nameće se mnogo. Znaš, mnogo se počelo kopirati iz NBA lige, a ona nije baš reprezent neke sporta, nego više kao zabave. I Željko je to prokomentarisao na konferenciji, rekao je da ne treba targetirati jednog igrača, u ovom slučaju Zeka Ledeja, da su sudije te koje kontrolišu meč i da je bilo tu još igrača oko njega i to jeste istina, ali nekako je on upao u oko. Verovatno više navijačima Crvene zvezde. Pa dobro, znamo da, što je prirodno, da. Tako je, da. Tu za teško sukom je potrebno dvoje, naravno. Tako je, teško da tu mogu da budu objektivni navijači Zvezde i navijači Partizana.
tako je, mora se to držati negdje izvući. Treba zaboraviti što pre, tako to su, da kažem, ajde. I normalne stvari, dobro je završilo se da nije bilo nekih nemilih scena, bilo je derbija kada se prekidima, bilo je tučom i raznim. Prošlo je korektno, sasvim korektno, mada mislim da to treba uzeti u obzir da će ovak derbi ovakvi uvek i biti, samo treba naći aparat i neki način kako funkcionisati s takvom situacijom. Ništa, možemo da čujemo izjavu Ioannisa Sfaropoulosa nakon pobjede Zvezde u derbiju. I want to congratulate our players. I'm very proud how they play tonight. We play a very good game from the beginning. I think in the first half we had one of our best halves comparing with the opponent that we had. From the other side, till the end of the third quarter, I think we were very concentrated. Maybe more, maybe 35 minutes we controlled the game really well. And in the last five minutes, we lost our concentration. And we made some mistakes. Two times we fouled the three-point shooter. Offensively, we didn't function as we wanted, and we gave them a chance to come back. For sure, they have the quality to come back. But at the end of the day, I think as the game finished, we deserve 100% the win, because for 35 minutes, 36 minutes, we were the best team on the court. Čuli smo Ioannisa Sfaropoulosa. Šta ti kažeš, Duško, jeste prvo poluvreme bilo sjajno, ako pogledamo igru Zvezde, ali postoji jedan podatak, ne podatak, nego i moje zapažanje, mislim, ljudi koji su se možda i više, sigurno više razumiju košarku od mene, a to je da Zvezda kada ide šut sa distance, može pobediti svakoga. Čim se tu poljulja, sve pada u vodu. Pa da li je to samo za Zvezdu ili vjerojatno za svaku ekipu u Evropi? Ako krene, ako se raspucaju, opasna je Alba, opasna je Žalgiris, opasan je Asvel. Ako se raspuca. E sad, ako im ne krene to jedno, veliku ekipu ne čine jedna stvar, nego upravo ta polivalentnost da ti imaš igru sa distance, sa poludistance, igru pod košem, u tranziciji, u prekidima, u glupostima, kad se dešavaju ovakve nemile, daj da kažemo, i koškanja i svega. Znači, što više imaš na raspolaganju nekih adekvatnih stvari, faktora, bolji si, bogatiji si za to i bolja ti ekipa. Ako Zvezda samo zavisi od šuta i, kažemo, ako pogađa, sve pobedit će, onda je to vrlo tanko. Znaš, onda ne može kako napravi sezonu, imam samo šut, ako me krene, pobedio sam, ako ne, dobro si uopšte dobacio do... Znaš, ako se pravi neka ekipa, a napravljena jeste sa velikim imenima i velikim igračima, da puca malo više i da radi ima neke više ciljeve, sigurno moraš imati obzir i to. Jago dos Santos je čovjek koji je stavio tačku na ovaj meč. Da. Polaganjem na kraju si očekivao kad se zaleteo, da će on da završi. Pa, igro je dobro u tom momentu, u otvaranju. Gledaj kako sada možda uži neki spektar ljudi koji to voli i prati košarku, zna, ali širi utakmicu završavaju bekovi. Da kažemo, taj posljednji napad će ići sigurno beka. E sad, u tom momentu najraspoloženiji, jel tako, bio je mali Brazilac. Činilo se kod je tražio loptu, kao daj njač. Jeste, preko celog i napravio za ledu, jako je brz i eksplozivan. Samo ne znam zašto mu je Avramović bio njemu prišao, veliko. Jaramaz i Smajlegić. Lažem, Jaramaz je bio, tako je. Prišao, vrlo je nerealno priče, onako, to je ta greška, da je on stvorio prednost, to je njega obično pola trena. Čak mu je ispala jedan moment u lopta. Ali je ispostavio kod dolu ponovo i mu je prednost, znači nešto koliko je on brzo. On je brži od vetra, frajer mali, koliki je ko, on je zato doveden, brz i eksplozivan. I mislim da je ta greška u celom tom posljednjem napadu, mada to nije bio posljednji je bio Partizanov, prilazak i ta neka lažna, agresivna odbrana na tri četvrtine terena igraču koji je brži od misli. Tako je. I šta si dobio, evo, pokazalo se. Em te obišao, ispala, em mu ispala, te obišao te i otišao do kraja. Tako da je taktički gledano taj pogrešan potez priči njemu, ali mi meni začudilo se ovom ako Mališa zaleteo. Vrlo da, da, smelo, on kad se zaleti, delo je kao nezaustavljivo delo. Vidi, njega nije čekao ispod koša, ne znam, čekao Smajlegić, ono treba da razmisliš kad je išla. Ima je hrabrost i isplatila se. I ušla je ona,
Mislim da je Teo rekao imao je sreće, na kraju nasmijao se, ali ovaj, da, dobro, šut je bio kako je bio, Partizan imao 3 sekunde, koliko se sećam, da završi. Tak, 4 sekunde. 4 sekunde, Avramović je šutnuo i nije, mislim, nije bilo tu rešenja, morao da šutne trojku, posle Naneli odbila se lopta od obruča, Naneli uhvatio, šutno, ali bilo kasno. Da, da, tako da. Tako da, ovaj, da li sam očekivao da ću, očekivao se njom završiti, da iće na završnicu, da, ali da ide na ulaz, da, ne, da. Nisam to, nema, nije šanse, nema, znaš, to su bekovi završavaju nekim šutom s pola distance, polu distance za ustavljanjem šut ili sa distance. Ili, da, zaletao se čovjek. Zaletao se, mangaš pravo u... Ali dobro, eto. Ali dobre, moje... dobre role njegove u posljednjih nekoliko utakmica. Da, da, on je neki, ja tako, najzapaženiji u Zvezdi za njih i pogotovo oni double-double rekordi, malo igra, dobro tako i sjajno. Tako je, pa posljednjih mjesec, mjesec i po dana, da. I ne čudi što je lopta kod njega rukama bila. Znaš, Telosić nije tu, jeste, mislim, igra, ali ne osjeća se dobro, nije ni blizu. I da jeste, verovatno bi propustio i njemu tu ovaj, završeno, tako da je odigrao dobro, sjajno, znači. Spustila se zavesa i na ovaj derbi, 2-2 je na kraju. U dosadašnjem delu sezone vidjet ćemo nastav. Posle kupova stvari kreću, od kupa pa nadalje opet kreće. Tako je, ali Zvezda u mnogo boljoj poziciji, drži to prvo mesto, 16 triumfa. Tako Zvezda, da, da, mnogo bolji za sad nastavak, za ostatak Zvezda ima, ali Bože moj, opet to ne znači, da kažem, ne znači ništa. Znači, ali ne treba otpisati Partizan kao takav i da u nekoj informalnoj poziciji opet čini čuda. Budućnost Zvezda, Partizan Split je naredno kolo u regionalnom šampionatu. Ćemo da dajemo prognoze ili... Pa, dobri smo iz prognoza, Matija. Kad, bi ja, kad malo pogledam ono što smo radili, mada smo promašili sad, ajde ja sam derbi. Za derbi. Bio sam stvarno po kvalitetu, samo realno. Ja ne govorim navijački, ništa ni nešto naravno, kladioničarski. To ostavljamo ovaj, ispred vrata kad uđemo u studiju. Ali ovaj, stvarno, realno Partizan je po meni bio mnogo bolji. Pa, budućnost Zvezda je u dobrom ABA ligaškom zaletu, dobrom delu, a evroligaškom ne, naravno, to je sad ko da postoje dve ekipe, a ne jedna koja igra na dva fronta, ali ide budućnosti. Budućnost je budućnost, to nije ni malo laka utakmica, tako budućnost da... je uvek nezgodna, tu uvek komentarišem. Da, oni sami sebi nezgodni kad igraju na treningu 5 na 5. O, mislim da eto, tu mogu dobro se razmisle, jesu u naletu, neće se oni opustiti, ali imaju taj neku odstupnicu i mogu sebi da, neće da kažem, nema opuštanja, ali mogu sebi priuštiti možda i ovaj, neće Osvaropolo dozvoliti, ali neki lakši, ne pristup utakmici, nego bar da nemaju psihološku neku presiju za ostatak. Znaš, a Partizanu sad svaka utakmica znači, svaka gori. Ajde kažemo da u Euroligi znači, kao što sad u Euroligi Zvezdi treba svaka pobjeda, svaka, svaka da ide u matematike i plus da im bude na ruku. Tako da možemo to reći i za Partizan u ABA ligi da moraju pobeđuju do kraja. I, veliki je to pritisak. Da, da. Jeste, ali zato su tu. Zato su majstori igre, profesionalci, vrhunski igrači, evroligaši. Zato što valjda znaju se nosi s pritiskom. Ništa, da stavimo onda tu tačku na regionalni šampionat i da se malo osvrnemo i na Euroligu. I to je bilo zanimljivih polovičnih učinaka, ali zanimljivih utakmica. Duško, Euroliga, poraz Zvezde, pobjeda Partizana, polovičan učinak. Da, pa kad saberemo ove dve utakmice, Euroligu i... Polovičan učinak srpskih klubova. Da, da, kad saberemo i Euroligu i derbi, svi imaju tako, skor. Jeste, jeste. Ali ovaj... Hoćemo tu da krenemo možemo... od utakmice između Albe i Zvezde, koja je... Pa ne znam, ja sam se malo neprijatno, malo više neprijatno iznenadila. U kom smislu? U načinu igre ili... Pa u načinu igre. Pa dobro, znači, da je mnogo... I igra koju je pokazala Zvezda, to je moje mišljenje, i mislim da moje kolege tu ovaj, dele mišljenje sa mnom, koje je pokazala u toj utakmici da je, ne znam ni da li je za Eurocup, iskreno. To nisi rekla ti nego kolege. Zato ja sam malo prepomenuo, znači to su ekipe koje, kako Partizan i Zvezda, kao da je jedna ekipa za Jadransko, druga za Euroligu. Ne znam kako, ne objašnjamo mi. Zašto to tako? Tako da mislim da... Baš je bio veliki pad. Jeste, ali to je ono što glupo sad mi smo najavljivali, ko smo mi da najavljujemo, ali generalno pričali smo treba se pribojavati takve utakmice. Oni svi otpisuju tu Albu, svi otpisuju Asu. Ti si rekao da je Alba ekipa koja je kao stvorena da nekom da nekom pomrsi konca. Neće ona kiksnuti Reala ili Barsu, nego će ovakve neke što su na sredini kopaju da dođu do... Eto je to. I
desila se tako utakmica, ovaj, katastrofa iz Zvezdino izdanje, naravno, pošto su sigurno što znamo da može i mora bolje. Ali takva je utakmica, pogotovo Alba, ona nema što da izgubi, pogubila sve, već je gotova. Ona sad razigrava, igrači igraju sa toliko slobode Albini igrači. Svi su na 100% svojih kapaciteta, kvaliteta, razigravaju. Ali nema nikakav pritisak, znaju da je to to. Sve prijateljsko razigravanje, pune neku svoju statistiku da bi se bolje prodali sljedeće godine ili da bi imali neki angažman. Tako da je, s te strane gledano su jako opasni. I mora se tako u utakmici pristupiti najozbiljnije. A s druge strane, Zvezda koja je pokazala da može biti polovična i toplo i hladno, ovaj put je bilo hladno. Zvezda je definitivno najavljivana kao ekipa koja napada i Final Four, a došli smo do situacije da Zvezda gubi i od Asvela i od Albe, koje su eto dve najgore ekipe. Pa, da. Vidi, sad imaju velike klubovi, mora da imaju velike ambicije, velika najavljivanja. Ne može se izaći jedan FS Pilsen koji je bio prvak Evrope, pa naš godinu posle toga mora da najavi napadam opet titulu, napadam opet. Tako da s takvim nastupom jedino moraš sve postaviti i ima ekipu. Imala je ekipu koja, ajde, obećavala imena je pogotovo početak sezone. Sada, da li igre prate takva imena? Ne. Ne, ali Bože moj, da li ima vremena se popravi? Kao smo pričali, ako sve dobiju, uz dobru matematiku mogu. Mogu da se nadaju, znači ima još uvijek i noži pogača u njihovim rukama. Misliš da nije ništa otpisano još uvijek? Pa vidi, ako se potrefe dobre utakmice, da oni dobiju sve. Ali to je sad teško da dobiju. Ali baš je teško, s obzirom to da njih čeka i Valencija, Barcelona. Zato kažem, treba dobiti sve. Kaži mi, šta si ti video kao glavni problem u toj utakmici? Da li je to nedostatak Miloša Teodosića i smeli jedna ekipa koja ima velike ambicije da dozvoli da igra, kompletan učinak zavisi od čovjeka koji je u 37. godini, koji je, možemo da kažemo, možda i na zalasku profesionalne karijere, ako pogledamo godište. Da, eto, ja sam to isto video, postavilo se samo kao slika da kad nema Teja, da totalno drugačije igra Zvezda, nego kad je tu, pa makar bio prisutan kao i u derbiju, samo da je na parketu. Ne sme to da ima jedna ekipa koja ima neke ambicije dobre, ne sme da zavisi samo od toga, kao što smo i malo pre rekli, 50 minuta, da ne može Zvezda kad sve pogodi, može pobiti svakoga. To je upravo to, kad Zvezda igra Teo, može pobiti svakoga. A šta ako Teo ne igra? Tako da kad praviš ekipu, moraju i drugi budu svjesni da i kad nema tog najboljega, ide drugi da preuzmu da budu, bar da budu na 90% mogućnosti. Ne može da bude kad Teo tu da je Zvezda kao na 100, a Teo dakle nema, oni na 50. Tako da to je vrlo neozbiljno. Moguće da je on ima nemoguće, izgleda da jeste. Ja nisam očekivao da će čovjek koji je došao sa jednom idejom u razgovoru s Duškom da igra 15 minuta da menja Nedu i Jagosa malog i tada je bio još Abaz, da se oni gure onda bude taj neki backup. Došlo se od toga da on već preko pola godine igra 30 minuta, a na zalasku je karijere. Da li je to dobro za Zvezdu? Nije dobro za Zvezdu, naravno, ali za sad im tako funkcioniše. Vjerovatno i oni traže da probude ostale igrače da naprave neku alternativu. Kako ti, pošto u prošloj emisiji nisi mnogo htjela da komentarišeš Smarta, koja je kao najnovije pojačanje, eto vidjeli smo ga sada i protiv Albe i u derbiju. Jesmo. Kažem, ajde, s tobom sam to u ovim bloopersima, kako to zove? Blooperi, bloopersi, vizače. Pomenuli smo nešto, najavili smo da ne teško, nego vrlo je, bilo bi vrlo brzopleto od mene da najavim kako ja vidim kao pojačanje čovjeka, on je još uvijek za mene momak, mlad, on je tek dolazi sa koleđa, ajde, G liga, šta god da je. To je liga za razvoj kod nas, ne mogu okay po tome konkurisati nekoga, je sada kakav će, onda će pomoći Partizanu ili Zvezdi, to su brije ekipe koje Euroligaške ekipe, on ovakvu atmosferu nije vidio u životu. U utakmici osjeti ovakvu nije on, kad je vidio ovo da gori, da se ovi tuku, da to je nezamislivo igde. Tako da kažem, vrlo mi je rano bilo da ja sad nešto najavljujem. Mislim da, eto, da će biti pomoć hoće, da će praviti prevagu, neće. Eto, to je negdje moje subjektivno mišljenje. Znači, neće on napravio razliku, plus 30, da toliko bude ekipa bolja, ali da će pomagati hoće, neka zlatna sredina. A što da kažemo opet za Dos Santosa, Giedraitisa i Hanga, oni su poenterski imali dobar učinak na ovom meču. Sjajan Dos Santos, mali je već u zadnjih, koliko si rekla, mjeseci i pol dana, na dobrom ritmu. Giedraitis je taj koji je jako dobro imao nekih momenata padova nekih, ali dobro, možemo reći dobrom igru igra i on. Hanga također, vrlo značajan. Kako je bilo ono srpski inat i proradio kad je za Hanga igra dobro, kad je srpski inat proradio. Vrlo značajne figure za
igrači u nekoj rotaciji Zvezde i jako dobrom ritmu su i dobro se osjećaju, dobro igraju, znaš. Tako da jesu oni neki nosioci. I opet idem na to da u odsustvu nekih, ajde kažemo, pravih lidera, da su oni ti koji to menjaju i da uspeju da ih pobede. E sad, ne u Euroligi, opet ću praviti neku paralelu, dobro im ide u Jadranskoj Euroligi, kao totalno druga ekipa. U Euroligi su od Albe u jednom momentu gubili koliko 22 poena. To je taj najtužniji deo. Nešto su oni izgubili. Da. Ti gubiš 20 od Albe. E, to je stvarno, a ne Albe kao imena, nego posljednja tabeli. Alba je klub, sad opet ima i veliku istoriju. Jeste, ali kad ti vidiš da se njihovi igrači sudaraju na parketu, padaju, totalno deluju kao da su... Ono. Palio je samo onaj točak iza onaj u London, aj, ono sakreće nas kao Luna Park izgleda. Ono je par momenta da završi u onim smiješnim videima. Ovaj. Nerealna slika, mislim, naravno, stvarno, ne mislim nerealna podrugljiva, nego stvarno nije realna slika onoga. Mislim da nije realna slika. Mislim da to su izjavili igrači posle. Takav moment neki bio, da li su pili nešto u busu. To ću saznajte od novinarski. Morate ideš što prekašta. Gde smemo to da pisamo? Sve se sme, menjamo koncepciju. Naredni mečevi Valencija-Barcelona. Lagano. Lepo. Lagani mečevi dolaze, duplo kolo, ali dobro... Opet duplo kolo. Da. Kući. Da. Dobra stvar. Eto. Ja da kažem nešto, šta bi mogli pozitivno izvući iz toga? I ne putuju. Beograd, eto, jedna što ne putuju. Ništa dobro u tome nema, veliku, naravno, bolju. Malo manje teže će biti, ajde kažem, protiv Valencije, ako mogu tako reći, nego Almada su paka utakmice jedna i druge, a opet treba to pobediti. Treba pobediti da bi nešto se grabio od te sredine. Dobro, derbi je takva utakmica gde ako pobediš, zaista je to i nalet samopoznanja i raspoloženja, tako da nadamo se da će malo da ih trgne što se da tiče Euroleague. Da ih bar se probude, da se držate sredine. Ali definitivno daješ prednost i Valenciji i Barcelona. Da. Da, pa igraju se, veliki faktor plus je na strani i Barca igra mnogo bolje. Ajde, Valencija ima dobre šanse Zvezda, pogotovo što je to arena. Opet govorim kako kod Partizana, tako i kod Zvezde, da arena je jedan faktor nerazjašnjiv još uvijek u sportu, u pozitivnom smislu. I da pomaže im baš puno, ali opet treba baš mnogo da im pomogne. Mislim da je Barca dosta kvalitetnije igra, bolje im je naletu. I Valencija je svesna šta je arena, nisu ni oni. I Valencija i Barca nisu oni. Brotnju iz Čitluka da prvi put igraju da se pogube jadni, oni su igrali milion ovakvih utakmica, ali svesni su i toga, ali po kvalitetu Barca sigurno će izneti to mnogo lakše. Dobro, ništa, da stavimo tu tačku što se tiče crveno-bele strane i da prokomentarišemo utakmicu. Da prokomentarišemo utakmicu Partizana i Žalgirisa. Ovo je bio šesti preokret Partizana u sezoni u areni. Gospodari preokreta. Ali da, ali im je kruna ovaj malo sinoći. Da, dobro, ne računajući ovo sine. Pa... Kako si vidio tu utakmicu? Partizan je gubio? Da, nešto dvocifrena razlika je bila, 11-12 poena. Opet te neke dve utakmice, te neke oscilacije u igri, razrešenje, mislim da ni oni sami nemaju odgovor kad sa sobom porazgovaraju, kad vide točionice, kad razgovaraju, analiziraju zašto je tako, zašto im pada koncentracija toliko, da li je to previše utakmice, da li je to prejak ritam, ne znam, a vratno ne zna ni Željko. Izborit će se naći oni načina da dođu do rešenja, ali u ovom slučaju nema jasnog odgovora. Posle 12-13 minuta je tek Partizan ličio na sebe. I to vrlo vidi, da. Ili počnu dobro pa veliki pad, ili počnu loše pa grabe, da. Ali samim tim što oni posle minus 20 dođu do egala ili 15, znači da govori o tome da imaju kvalitet da mogu da igraju dobro. I karakter je kvalitet, da. A zašto taj nije u kontinuitetu, to je već druga priča. Ali to je problem, stvar, to može da bude problem kad se približava play-off. Iako... Da može, to jeste problem. Da. To je problem od samog početka. Na koliko si utakmica pogubio samo tako i doveo sebi situaciju da se daleko od play-offa. Da, to nije bio problem od oktobra, ne bi ni bio problem da se boriš za play-off. Tako da to je lančano, nemaš jako vezano. I sad, dobra stvar, pobjeda i to je to. Znači, treba izvući odatle, jako važna, svako Euroligi pobjeda je jako važna, pogotovo od kuće. To je to, ja sam joj govorio da se tu uspostavi arena da bude neosvojiva, tvrđava kako je za jedne, tako i za druge. Svemu derbiju, naravno, neko mora izgubi, ali za sve ostale ekipe kada dolazi znaju u Beograd da je dolaze u arenu. Pobjeda dobra i mnogo značajna. Partizan u ovom momentu, ako si primetila gledajući na samoj tabeli Evrolige, to su takvi skokovi ko na lutriji, ko loptičko izlazi. Da, i četiri ekipe se bori za Evrolige. Stalno, da, ko prca skače, ovi dobri nisu, padaju.
ažuriraš tabelu svaki 2 sata, ovi iz 12. ošli na 8. ovi iz 8. na... Tako da je vrlo važna svaka pobjeda, si to 4 ekipe, 5 u rotaciji za jedno mjesto. Tako da, čestitke i vrlo važna pobjeda njima. Kaminski je imao dobru defensivnu rolu na ovom meču. Pa jeste, i ofanzivno, defanzivno, da. Nego što smo gledali od njega od početka. Bilo je nekih naglasa u Kaminskom što se dešava, da li je, šta je, ali... Da, nije ga bilo dugo, pa Željko možda je s namerom to uradio da ga na taj način motiviše. Pa, moguće je, Željko je to zaočekivati, svašta je čovjek preiskusan, što se kaže, prekaljen čovjek, tako da vrlo dobro zna šta treba da uradi. Verovatno je možda to i svesno uradio, ali pokazalo se dobro. Kaminski, dobra utakmica, mislim da je stvarno dobra utakmica od njegove strane i mislim da je to na nivou kojim treba i da bude. Ništa, to sad nije van serijski, nego on je doveden sa idejom i mi ga i vidimo tako, tako treba da bude. Ništa, spomenuli smo Željka, pa da čujemo i njegovu izjavu posle pobede Partizana. Da, u jednom delu se slažem sa Andrejom, ali to nije bila cela utakmica s obzirom na to da je PJ igrao 27 minuta i 40 sekundi. Znači, postalo je određeno neko drugo vreme koje mu nije bilo na terenu, pa su neki drugi igrači uzimali odgovornost odbrane i napadačke. Ali sigurno odigrao izvanrednu utakmicu i jeste rešavao te situacije kod preuzimanja. Veoma dobro, njegova statistika danas je impresivna. Promašio samo dve lopte, znači 10-8 za 2 i 2-2 za 3. Jedino ti penali 1-3, to ono je baš uobičajeno, sa 4 asistencije, ali u principu odigrao izvanrednu utakmicu. Da, pokušavali smo da budemo agresivni na celom terenu, pokušavali smo da odigramo agresivno i par puta zaista uspjeli veoma dobro da ih nateramo na greške, na izgubljene lopte, ali na kraju i mi imamo po meni veliki broj izgubljenih lopti, bespotrebno. S obzirom da Žalgiris jeste dobra odbrambena ekipa, ali u tom segmentu da oni presinguju i da probaju da igraju presing na celom terenu nisu, pre svega nemaju te visoke igrače koji bi bili sposobni da to isprate, to je moje mišljenje. A s druge strane, kad smo iskautovali, bila je ta utakmica proti Barcelone pre, ne znam, sa 3-4 kola, kad su se vratili tako što su odigrali zonski presing i odvajali na celom terenu. Bili smo spremni na to i čekali smo. Mislim da smo u odnosu na to samo jednu loptu izgubljenu imali kad je PJ na centru napravio grešku i to je to. Čuli smo Željka Obradovića. Duško, glavni utisak je bio PJ Dozier na ovom meču. Je li tebi? Pa ja sam ga i... Ti si ga hvalio već da. U derbiju, kad sam pričao o derbiju. Rekao sam ti da je neki period od početka skupljanja ekipe Partizana, da mi je on od prvih igara, iako je sav akcenat na Pantera, tu je povratnik, da, kapite, najbolji igra, uvijek se meni on, taj čovjek koji je sigurno Robin, nije Batman, ali Robin. I vrlo važan, ekstremno važan faktor, tako da akcenat meni je uvijek oko odluta na njega, pratim i sviđa mi se njegov način igre, generalno, znaš. 15 poena od 22 ukupno je postigao u prvoj četvrtini, čini se nego je činjenica da je sam vukao ceo tim u prvi 10 minuta. Pa on je vrlo potentan igrač, znaš, on je sposoban da daš 15 poena za 10 minuta, sposoban da igra i bez lopte i da ćuti, da bude i vrlo dobar. I senke, heroj, da. Da bude, ne bude štetan ako nema loptu, da ne unosi nervozu ako toga nema, znaš, kao... Dobra paralela je Šabas Napier bio u Zvezdi, pa kad se mnogo se priča više o njemu nego samo uspisima Zvezde zbog nervoze koju unosi što nema loptu. Tako da, PJ s te strane je gledano sjajan i senke, lepo si rekla da on to, čovjek pustiš ga, ništa, ćuti u ćošku 7-8 minuta i za 2 minuta može da napravi jako dobre stvari. Da, 8 poena, 6-8 poena, skokovi, kontar, dobar faul, čovjek koji je jako pametno dobro košarku igra, znaš, tako zato mi se dopada. Tako da mi ništa iznenađujuće nije da je... I treba da bude akcija nad njega svaku utakmicu. Ledej je bio dobar, a Panter? Pa nekako smo njega navikli, jel? Da on da je čovjek koji će, mislim da... Razmazio nas. Da, sad ako to da 20 do 30, 25 poena, ako se šutira za pobjedu, šutnuće on, rešavati, znaš mnogo. Sad smo mi generalizovali to. Mislim da idu bolje, mislim da će on, poremetila ga je sigurno ova situacija i povredica i stanje i velike broje utakmica da se to vratiš tako lako. Moje negde procene, sad kreću ove sezone, najgori deo, najgori, najintenzivniji februar i taj kup, posle toga da će on kao tome biti u nekom primu i ići sve bolje i bolje. Da će pružati sve bolje, znaš, bolje igre. Ne kažem da je to loše, dobro je, ali niko od njih, ajde, glede jeste na svojih maksimum kapacitetu, može da kažemo i za PJ, ali Panter nije. Znači da u njemu ima još 30% sigurno mogućnosti da igra.
Je Žalgiris poveo na početku, jesi očekivao da će crno-bjeli da preokrenu ili... Da, jesam, verovo. To rano vodstvo je jako opasno. Ono postoji kako je za domaću, znaš, nije dobro ni za Partizan, kada Zvezdu Partizan povede 20 plus 20 i onda ono izgubi, padne, to se vidjela. Ta rana vodstva su opasna. Samo ekstremno iskusne ekipe to mogu da održavaju i drže. Znači, pričamo o situaciji ove sezone, to je samo realno. A da, Žalgiris nije baš u najboljem momentu, da. Ne, nikakvom momentu nije da bi on to, on je njega na suvi kvaliteti napravio, to neku prednost, neke trojke, brzi protok lopte i svega, ali da bi održao to, ti ne održavaš takvim ritmom igre, održavaš iskusnim, sporijim napadom, statičnijom košarkom, čitanjem, tu Žalgiris već nema šta traši. Tako da to vodstvo što imao i tu neku razlikicu stopila je jaka, malo jača, digli su brzinu gore dve Partizane, znaš. Tako je. I napad i odbrana je super funkcionisala na tom meču. Pa jesu, to je, taj balans smo govorili pred, znači nemerljivo je ako ti sad daš 90 poena, primiš 120. A nije ni recept, ono je dobro, primili smo samo 60 poena, što je sjajno, dali 50. Znači, uvek moraš taj balans da imaš između datih i primljenih poena. Dobro je da igraš sjajnu odbranu, ali mora da budeš u toliko i napadački raspoložen, znaš. A to je Partizan baš, ovo je dobra bila, sem tog lošeg starta. Tako je. Startak u trenutku je jako dobar. Duplo kolo za Partizan znači Monako pa Virtus. Teška gostovanja? Jako teška. Jako po Monako, Virtus po kvalitetu i svemu, Monako po ambijentu i onom ludaku Mike'u Jamesu i svemu. Pozitivno ludaku, da ne bude da samo naravno, da. Sjajne i tako da jako vrlo dva teška gostovanja. Mislim da možda se izvuče Partizan da uzme jednu pobedu, bilo bi super. Neki izaberu sami koju će da pobede. Dajemo to slobodu da izaberu sami. Imaju sami, da. Ruke da pobede, što god da imeću pobede. Mislim da bi mogli jedno, znaš. Imajući u vidu da je Euroligu bolje igre nego ja ABA ligu, da tek treba da se zaleti, oni vade fleke na Euroligi. Tek treba da dođe i Panter na bolje igre i Kaminski se vraća, dobro je Smajlegić, ok, dobro igra, može. Ima prostora da se pobedi bar 1-2. Jednu trede da izvuče, ne lagano, ali ako, samo da pobedi. Kako god da ne bude najružnija košarka, ali jedna pobjeda bi značila te dve za dalji plasman za tu borbu, da upravo tome što je sama rekla, pet ekipa za jednu poziciju. Ništa, da onda ostavimo Partizanu da izabere koga će da pobedi, ili Monako ili Virtus. Neće dogovore sami, tako je. Da, ništa, navijamo naravno i za Partizan i za Zvezdu u ovom duplom kolu, a da mi se malo pređemo i na najjaču ligu na svijetu, tako makar kažu. Opa. Duško, najjača liga na svijetu nas iznenađuje iz nedelje u nedelju, ne znamo dakle da krenem, možda od Joela Embiida koji se nije pojavio u Koloradu. Nestala osoba u Koloradu od 2019. godine. Traži se. Najjača liga na svetu, ako misliš u Euroligi, mislim da smo to završili. Sviđa mi se kako različno. Znaš kako, sve popularniji je taj naziv za NBA. Da. Najjača liga na svetu. Pa to je oni sami prave o sebi. I oni sebe smatraju da ono, što meni je jako iritantno, oni ko osvoje, mi smo šampioni sveta kao. Tako je, da. Osvojio prsten, čega šampion, kakvog sveta crnog ima. Tako da su ste, oni sami sebi nadevaju takve nazive i ovaj... Ali dobro, nekaj. Da, Joel Embiid se nije pojavio, čovječe... Ljudi izašli na zagrevanje, on je rekao, boli me koleno, neću da igram ili ne mogu da igram. Ljudi, to je cirkus. Ja mislim da je cirkus. Da, to je apsolutni cirkus. Mislim, cirkus po smislu dozvor, koliko je predato, apsolutno. Ajde, treba da bude li to i Liga igrača, i ona je uvijek i bila, i dobro je kad je Liga igrača. Ali to je malo nepoštovanje. Kako, malo? Malo više. Ekstrem, pa to ja ne znam šta bi trebalo. I sad doći do tačke pucanja, verovatno i ta Liga će trajati, ne znam koliko može, dok ne prsne više, dok shvate ljudi da je to totalni cirkus i da više ovo mora se vratiti nekim sportskim korenima. To je sport, ono, ne može to da bude, nemoj da sudiš pet koraka, znam što je zabavno onom nekom koji usisava rolo virušlu gore u 25. redu da on vidi zakucavanje. Čekaj bre, napravi šest koraka bre, ovo je pravi, nema faulova, nema koraka, priča, igraču se ne sviđa ako se on obukom ga izbaci s tribine, ne sviđa mu se ovo, to je ludnica postala ta liga. I ne čudi, to je samo sled okolnosti, ne, da što se čovjek nije pojavio ni jedan u... E, misliš da stvarno to ima veze sa Nikolom Jokićem? Pa, direktni konkurenti za MVP titulu... Nisam verovo, do ovog momenta određenog, znaš, ne do ovog, nego do kad je to počelo sad se priča, jer
Tako je, negde nekom genezom nije nikad i uvek izbegavao te neke, negde tu je nije u igra Denveru, da. I više sam to prepisivao ludnici same lige, ko što jeste kao takva, međutim, znaš, digo se meni crv sad neki ono ubacili, čoveče, može biti da ima i toga, ne mogu da verujem toliko daleko ide od toga, ne smatram ga toliko, ne znam, da toliko duboko možda misli čovjek da toliko planski pravi te poteze, mislim da je to samo klasa neke socijalnih inteligencije kao one Ja Morant i ono da pravi gluposti, pravi skandale oko sebe, da je da to nekom nivou, ali već vidiš sad zadnjih dan, dva, juče, vidite da sam sedeo pričao, ima prostora se razmišlja u tom pravcu, da čovjek svesno izbjegava taj neki duel. Neverovatno, baš. Jokić je u tom meču postigao 26 poena, 16 skokova i 7 asistencija. Jedva. Jedva ubacio 26, pa da. Jedva skočio 16 puta. Jedva uhvatio i razigrao ovaj okolo, da. Pa mislim da je to, mi smo već pominjali Jokićev igra, da. Baš je digao nivo standarda toga. To što je nekad bio standard, dolaskom Jokića taj nivo se vrlo digao. Ne znam šta više možemo da kažemo o tom duelu, pošto nismo vidjeli taj direktan okršaj najvećih rivala za MVP. Čovjek polukruž otišao na aerodrom, ja ne mogu vjerujem da je, a vama se najavljuje, znaš. Jel misliš da bi trebalo to Liga da ispita? Pa kako ne bi, mislim, ako je sad to već Liga igrača, ako ti prodaješ i te ulaznici sve da ljudi gledaju te i dozvoljavaš igračima sve, ako da pravi pet koraka da bi on zakucao, ako pravi priča, radi šta hoće, nema više šta nisu mogli da rade, i Russell Westbrook, i LeBron James, i Durant, i bilo ko nazovi, onda imaju, ne mogu prava bez posledica. Ako imaš prava to da radiš, možda imaš i posledice. I sad ti uzmi, u obzir, čekaj, ja verujem da je tu polovina hale došla samo njega da vidi. Ne mislim Jokić nego je bila. Znači došla je njega da vidi i on se nije pojavio. Čekaj čoveče, ti direktno utičeš na marketing, na rating cijele lige. To je Australian Open, Djokovic ne dođe, ne pojavi se. Čekaj vremen, koliko ljudi došlo da gleda samo njega, da sumeš, da gleda se svesno samo njega da vide. Znači, ne idu prava bez obaveza. Ne možda imaš takva prava da budeš superstar, zvezda i dozvoljavaju ti sve, a nemaš obaveze. To treba sad dobro sankcionisati. Vidjet ćemo, nešto nisam baš optimistična. Pa klub, da njega ne veram da će, ali da se klub sankcioniše, da se bar izađe javno se kaže da to nije dobro, da je to da su osuđuje Liga, pa nek bude prvi korak za dalje. Da, čisto to bude... Da se ogradi Liga od toga, da to Liga ne podržava. Apel i za košarkaše koji su skloni da se bave time. To je generalno sramota. Vidim, mene kao košarkaša, bivšeg, ekstremno sramota. Ja nisam propustio nekih 9-10 sezona na jednu utakmicu. Evo ovaj u žutom momčić broj 6, Lakers, 20 godina nije propustio tu. I polomljen i krvav, kogod da misli, ja ne mislim da je najbolji svih vremena, ali mislim da je jedan od najboljih, čovječe nije jedno. I stvarno, dođe čovjek sad, boli me kolone, ode s utakmice. Pa u šta se pretvorilo to danas? Sami sebi urušavaju kvalitete lige. Ali dobro. Šta je to? Takva je ta najjača liga na svijetu. Da, takva je ta najjača liga. Nešto smo baš počeli da negativno pričamo o NBA-u u ovoj emisiji. O najavi lige kao lige, da. Ali generalno liga najboljih igrača. Ajde, može tako. Imamo Dončića koji je bacio 70 poena, 73 poena. 73 poena. U prošloj emisiji smo pričali o 70 poena Joela Embiida, sad pričamo o 73 poena Luke Dončića. Ja se zaista pitam, postoje li odbrana na tim utakmicama ili se sklone pa ga puste da trči sa polovine na polovinu. Verovatno ima i toga. Sad ne znam da li je, bilo bi lepo vidjeti te velike cifre u nekim play-offovima, u nekim utakmicama polufinala. Mislim da to neće biti slučaj. Naravno. To je moje mišljenje. I govori o tim, ono, tipa da Detroit Pistons i dobili utakmicu, slavili, bilo u njihovim lokalnim i ovo, pobedili utakmicu. To ko... Ko kad bi nama zonska ekipa dobila ovdje Partizan Zvezdu, znači baš je najavljeno, NBA ekipa dobila jednu, ima skor 3 pobjede, 2 pobjede i 70 poraza do sada. Tako da vidiš kolika je tu razlika između kvaliteta ekipa jednih i drugih. Ne umanjujem naravno da lehko toga Lukin kvalitet i talenat i svega, ali mislim da ni ovo nije realna slika te neke najbolje odbrane i situacije. Ali da je atraktivno, jeste, znaš, to je to upravo vraćamo, svi imamo kontrastan bil, da imamo Luku koji igra, publika je došla da vidi to. Luka 73 poena, Bukjer 62, iste večeri. Kako večer je bilo to za američku košarku? Čoveče, on je dao 73 poena, a vamo Partizan Zvezda igraju na 73 poena. Pa Žalgiris je dao 72 poena. Dao više u cijela ekipa Žalgirisa. Znači,
To je ta paralela o tome da li, kako je to tamo, kako se to igra. Ali dovoljno je gledati da vidiš o ritmu i samom da znaš da nije to baš... Ni ovima ne gori da pobede. Žao mi je samo što je Dončić morao baš da da toliki broj poena i da spusti zavesu na Bogdana Bogdanovića koji je odigrao isto super meč. I po Bogdanu u baš dobrom ritmu. Ono yes. je, što je, pominjem uvijek, malo izvrtanje Zglobića što je imao par kad pre dve nedelje, tri, ali bez toga jako dobar ritam. Dobri njegov Tako je, i protiv Dallasa i protiv da. Rajkovićeg. Tako je. Toronta. Odlično igra. Mogu isto očekivati. Dobrim godinama, najboljim godinama je dobro igra. I verujem u trener čim ga izvadi pa ga pusti u posljednju minutu, misleći da on sam može da reši utakmicu. Kao evo sad ti reši utakmicu. Ali mislim da je on već dosegao status, jako dobar status NBA lige. Znači nije on mlad, nije on prve godine, on je već u NBA-u koliko sezona. Prvo ima godina, nije on prva godina da se ispituje ko si ti šta si, Kovasa Mitić, nego sam je preko je Bogdan. I on i jeste čovjek odluke tamo i lider. Tako je. Ali možemo da kažemo da bez obzira što je Dončić i da. Buker su imali svoje veče, da bez obzira na toliki broj poena i njihove fenomenalne individualne role, i američka košarka zahteva tu timsku igru s obzirom na to da je Dallas jedva slomio otpor Atlante, da su Sansi izgubili. Šta kažeš? Upravo to. Znači, ne mogu tu ništa izuzeti. Na kraju ekipa to mora pobediti bez odbrane dobre. Ili možeš da praviš neku lažnu sliku o sebi sad da to traje. Ako uđeš u play-off, sve to pada u vodu bez te neke timske odbrane i uopšte timske igre. Znači, tako da te individualni jesu to lepe stvari, 70-50, na kraju mora ekipno da igraš odbranu. I oni, zato ja kažem, volim play-off, njihov play-off mene podsjeća na evropsku košarku. Na Euroligu, na tenziju jaku, dobru i to je to. Zato mi je to, zato što to mora ekipa da igra, drugačije se košarka igra. Kao da je podeljeno. Tako je. Nema Nikole Jovića. Nema. Nismo Opet ga ima, dugo. Pa nema. Da. Bože, i njemu to ide. Pa taman se vratio, zaletio i dao intervju da mu je lepo. Da ne da mu veruje, ekipa mu veruje, opet ga nema. Ništa, čekamo da... Ajde, Bože, pomozi. Ajde, zaslužuje, mislim da zaslužuje dečko. Tako stvarno, je. Mislim, pričali smo o tome, on je baš dobar i ko momak dobar košarkaš i budućnost dobra pred njim, pa samo ne volim da gubi ovako vreme na ovakve stvari. Tako je. Vasa Micić je davao izjavu i rekao je ono što je rekao tebi privatno. Tako je. Nema šta, ne grešim, tu sam, da. Kaže, ne zanima ga šta misle drugi ljudi, on zna da se sve dešava sa razlogom, zna šta može da dobije u NBA ligi. Pa naravno, on je prerastao to da ti kao profesionalni sportista budeš li mislio šta govore drugi i to daleko od toga. Znači, on mora da budu sve sređeni na sebe i ima neki svoj plan. Pričali smo o tome, da, kao što i privatno se znamo, pa isto je ista priča. Znači, znam, vrlo svjestan zašto sam otišao, to želim i borit ću se. Nije on dete da nije svjestan toga. Tako je. On se borio u Evropi, što kaže, ništa meni nije poklonjeno ni u Evropi. Sve zaslugom, tako je. Tako da, Bože moj, vama ako se otvori, otvori i krenut će dobro, jurit će sigurno, ako ne, morao je da proba. Probao je, ali ovdje u Evropi je ostvario što je ostvario i nema više dalje. Nema gde. Tako da je dobra odluka u svakom slučaju. Ništa, navijamo. Želimo puno sreće, želimo da se otvori, da svega što navijamo, ali u njegovim rukama. Jeste. Za sam kraj, Golden State je odao počast Milojeviću pred meč sa Atlantom. Jeste. I možemo da kažemo da je to možda i nešto, ne možemo da kažemo najlepše, ali najdirljivije što smo vidjeli u NBA ligi. Da. Da se dotakla Srbija, da se pustila himna. Mislim da imamo kadrove tu u režiji da pusti. Baš je bilo onako emotivno i obraćali su se Dejanovoj porodici. Vrlo pažljivo, svaka čast za sve, ceo gesta i dresova, izlaska, intervjua ljudi, igrača, trenera. Stef Kari je posvetio prvu trojku na meču Dekiju. I vrlo, vrlo, pa da kažem, što ti kažeš, ne može to biti lepo, ništa ovom događaju, ali vrlo dirljiv gest i svega. I porodica je tu i nalaze se, tako da... Ovo je samo jasan signal, Deki nije sa nama, nego porodici, ljudima koji... njegovim najbližima, to je znak njima koliko je Deki znači u ovoj cijeloj komuni i cijelom sportskom svetu. Tako je, baš je veliki gubitak, ogroman za srpsku košarku, ali kao što si ti rekao u prošloj epizodi koju smo posvetili njemu, da život ide dalje, da se lopta i dalje kotrlja i
videli smo da se i Beovuk oprostio tako, na... Tako, to je njegov matični klub, Beovuk, da. I oni su odali počast u skromnu svojim mogućnostima kako su mogli, ali da. Taj čovjek gde god je bio, dobri deki, ostavio je traga. Emotivnog, ne samo tog nekog učinkovitosti gledano, nego i tako da svakoga svojata i želi da ga osjeća kao svog. Tako da ništa ne čudi, zaslužuje mnogo više od toga, ali tako kažemo ovako. To i što možda bude lepo, da kažemo da je lepo, ali svakako značajno i svakako čast na tome. Eto, pre nego što završimo ovu emisiju, da prokomentarišemo inicijativu Partizana, koje klub je govorio da želi da pozove Golden State. Pozvao je valjda. Ili uputio poziv, nisam baš sigurna. Da. Golden State-u da se odigra utakmica za Dekija na stadionu u Humskoj, na otvorenom, ja mislim da je... Da, Ostoje Mijeljević je najavio da bi to moglo da bude čak na stadionu. A koliko je sad to izvodio, bilo bi prelepo, fenomenalno jeste. Bi bilo. To bi bio zaista spektakl i mislim da bi to bacilo potpuno u drugi plan onu utakmicu na Tršmajdanog seta, što su svi delili sa bakljama. Nema, to ne bi bilo ni blizu prvo. Tako je. Jedne druge jesu revijalne, ali ovo je bivši šampion, šta god daje, sa takvim imenima, bivšim klubom, s drugim razlogom na JNA. Tako je. I Golden State jeste oduševljen tom idejom, samo je problem logistika. Izbog rasporeda. Logistika. Tako teško je to izvodljivo. To bi možda moglo se uhvati negde na leto, kao što su napravili sa Filom Bradom, ali to je već podaleko. Jel, i oni igraju sada i ovi kao kada još napravi prijateljsku utakmicu. Jeste, pogotovo što je ludnica i u Evropi i u Americi kad su utakmice. Pogotovo sada. Ali ali zaista, kao ideja, što da ne, što ne mogli bi. Mi podržavamo, apsolutno. Apsolutna podrška sa naše strane. Da, to bi stvarno bio spektakl. Prelep, za kako košarku, tako i za sam gest odavanje počasti ljudima koji su značajni u njoj. Tako je. Ništa, da tu završimo onda ovu emisiju. Lepo smo se ispričali kao i uvek. Hvala vama što ste bili uz nas i ove nedelje. Do sledeće nedelje mi vas pozdravljamo, a vi naravno čitajte Sportal i gledajte košarku. Pozdrav!